Samo da postavim kameru, idem sada na žurku. Idem da se družim sa dva moja drugara koji se zovu Nenad i Srki. A šta sam to kupio, sad ću vam pokazati. Auto 100.000 evra, no, 100 i nešto hiljada evra. Evo i Nenad napravio sneške. Šta, si popio vodu? Ne, imamo više vode. Ništa, popričali smo malo sa Sneškom Belićom i drugim Sneškom Belićom. Evo se kršiš nogu. Vode gira. Neće. E, sira. Kakav si? Ima drma, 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 Ulavio sam Srbije. I ovako bijelo. Ima još ova tri. E, ovaj. Za Dubinsko. Dubinsko. Samo iščupam, jel? Pa da, sam iščupaš i ovo što želim. Koliko imate vremena? Vi niste ograničeni? Ne. Nismo ništa. Pa kažem, istuširaj se ti slobodno. To mislim, pogledam film da se izdružimo, pričamo što god. A prvo da, možda nema struje. Ima fora neka, ček sad će njega iskopet laki. Kako spali ovo? Mora drži duže. Ček sam vi. E to i onda sad samo zadrži dok ne da vibrira. I onda sad samo na klik menjaš brzinu. Slobo je najbrže stavi, najbolje možda. Uvada. Nije dobro je da razbije recimo mišiće, radiš noge, recimo posto ga izmasiraš. Dobro je, ja to baš. Baš koristio, mislim oni tera gajem u teretani kad se radi. Eto to, da. Ali ona je baš boli, brate, ona je baš... Ona je skuplja mnogo. Neću to. Ne, hoćeš. Neću. A moraš da probaš. Daj malo da razdravam bicep. Ne ide u bicep, sad možeš, ali... Ne, ko je to? Možeš da hoćeš. Napušten, pusti. No, dobro. Da se prijenim. Samo pricni, u vodi slobodno, nevako. Upusti, u vodi. Ja, možeš ubudem, brate, nekako ne mogu pogodim, da, ne mogu pogodim ovaj... Ono što... Uuu, jeste, da. A prednje rame, da. Pogotovo kad bench forsim se. Nimo šta ćemo prodati. Radim. Ovako. Održi tom rukom drugom, pošto ne drže baš najbolje. Evo da zamenim negdje imam, ali sad ne znam gde su. Da. Ništa ne otiš još ne. Uff. Ne boj se, nećete lupiti. Nećete lupiti. Nećete naživljavanje ono staviti. Pomalo ovako stavi preko. Ovo, isto. Samo da boj se drugom. Kad imam ja drugom? Ja ću jednom ti drugom. Ajde. Ja nešto deša. Polako. A, struja, brate. Pa nije to struja, struja. Postepeno će to povećavati, valjda. Ne, o! O, palac, brate! Što palac? Pomeraj se prsti. Čekaj, stavi ovako ruku. Ovako. Tako. A sad će, da, sad će tržati na... Aaaa! Ne, ovo povećava, drugo, po balogu daj, daj mu prvo malo... Neće biti ništa, da. A? Zagravi dugme u momentu. Boli to kad je jako, brate, mislim, zna da jako stegne. Vidio sam mu sad kako mu zateglo. Želep mu to na leđa, brati. Ju, brati, koji kuje ko savi, a? Dosta, pa sve to nema jednu nogu. Dosta, brati. Želep mu na leđa, brati. Dosta, a. A. Da, dosta. Srženje. O. Vidim kaj. Zaborav. Trebačku. Niko sam gledao domaćih, a skoro jesim 100%. Gledamo film Taxi Blues, znači Nenad, Srki i ja. Nenad je gledao, znači on je preporučio taj film. Za par sekundi ide review. 3, 2, 1. Gotov film, recenzija, ukratko 9 od 10. Ostavljanje prostora može bolje, naravno. Ali je brutalan film, preporučujem svima da pogledaju. Srki, šta ti kažeš, ocena? Isto, meni 9 do 10. Ceo humor je dobar bio, malo su ga prenakarikali nekim trenucima, ali uživao sam. Mislim da je film za ponovu pogled, vratno ću ga opet gledati. Da, ja ću reći Slovi baš da pogleda. I da, malo su ga onako prenatrpali, znači svaki sekund se nešto dešava.
ovaj, ali baš drži pažnju, ono, nisam teo da idem u toalet koliko mi se svidao. Ti ne ade? Meni 9.5/10, meni je ono baš brutalno film, ja ga treći put gledam, tako da je. I mi ćemo isto toliko puta. Dobro ću gledati, sociopata, psihopata. Vrtiš kada ga otvore da to radi. Jel mi za ti njega zavrtiš otvorenog? Predajem se. Zavrtiš ga ovaj, otvorenog? Ne možeš. Ono bo reći. Ispaš će ispaš ona sranja ako se vrti napore. Što i donima, mislim. Neće zoom. Evo ljudi, dolazimo do dela dana kada se sve lomi. Sada je 2 sata i 10 minuta, tek sada idem kući. Evo, pružam vam lep pogled na Petrovaradinsku tvrđavu, koja jako lepo izgleda kada je ovako okićena. Uskoro nova godina, kraj ove godine. Idem kući da spakujem ovaj video i da spavam. Osjećam se veoma umorno i sutra me čeka veoma zanimljiv dan. Prvo idem ujutro kod majstora da odradim mali servis, jer uskoro putujem kolima u drugu državu, bukvalno za par dana. To je iznenađenje. Najavit ću vam sve u sljedećem vlogu i na Instagramu. Također sutra idem da kupim jednu stvar koju dugo, dugo iščekujem i jedna od većih stvari koju kupujem. Tako da je sutra baš jako, jako bitan dan. I to je to. Uglavnom, neću puno da se pretrpavam obavezama, ovdje ću završiti video kako bi što pre spakovao. Izvinite što nije bio preterano zanimljiv ili opširan ili informativan, ali kao što sam rekao, ovo spada u one jako bitne i korisne klipove, kako za mene, tako i za vas. Obećao sam sebi da mi je prioritet da izbacim svaki dan video, da pokažem sebi da mogu, uprkos i obavezama. I eto, sad ovo druženje je ispalo, ispalo je super, dakle, baš sam zadovoljan što sam odvojao vreme da ovoliko budem sa Nenadom i Srkim, dugo se nismo videli i baš je bilo super, tako da, to je to. Ispunio sam, dakle, i današnji cilj, izbacio video i nastavljamo dalje. Kod mene nema odustajanja i želim da vam pokažem na duže vreme kako mogu da istrajem i jeste da malo ovaj, fali sna, ali eto, to je jedina stvar koju sam malo sasekao, ali bit će se ok. Hvala vam ljudi na gledanju i vidimo sutra u klipu, trudit ću se bude sadržajniji. Veliki pozdrav!